gut. Izvolite. Ja sam Velislav Glavaš, mlađi privatnik. Ja, znate, treba da, mislim, kod vas. Izvolite. Hvala. Dobro, ovo je telefon. Da, to je telefon. Dobro, to smo već videli, jedan telefon. A imate li lustere? Lustere? Lustere, rekli su mi da obavezno pregledam lustere. Imamo lustere, nekoliko. Oni bežični su, mnogo praktični. A lusteri? Ma ne, mislim telefoni. A da, izvolite. Hvala. I sunce ti šta ga lampi. I lampe vas interesuju? Mene lampe? Uopšte me ne interesuju. Sigurno imate jedno 5-6 komada? 8 u ovoj sobi. Imate još? U svakoj sobi. Jedan telefon, 8 lampi. A zar nećete da pogledate luster? Da, lustera, gde je? Na plafonu. A, stvarno, vidi lustere. Pa da, lustere kače o plafone. Da, to je vrlo interesantno. Baš lep luster. I to je sve? A, morali bi da pogledamo i ostale prostorije. Izvolite. Hvala. A, koliko ima još? Telefona? Ma ne, prostorija. 12. Hvala i doviđenja. Doviđenje, gospodine. Jedan telefon, 24 lampe, 6 lustera, 5 televizora i jedan mikser. Da li treba mikser? Treba ovaj.